Pratite emisiju 15 minuta koja je posvećena prevremeno rođenim bebama. Danas se obeležava Svetski dan prevremeno rođene dece. To je dan ljubičaste boje, dan ljubavi i dan borbe. A udruženje iz Niša, Ljubav, Vera, Nada, je tu da nas podsjeti da i svaki drugi dan, a ne samo ovaj 17. novembar, dan malih divova, kao i da podignu svest društva o tome koliko je značajna podrška okoline kako deci, tako i njihovim roditeljima. Zato je sa nama u 15 minuta predsjednica udruženja Ljubav, Vera, Nada, Jelena Pavlović. Dobar dan, dobrodošli u studiju Južnih vesti, emisiju 15 minuta. Hvala vam što ste me pozvali. Evo, za početak, u Nišu će danas biti obeležen Svetski dan, Međunarodni dan prevremeno rođene dece i vaše udruženje će se priključiti toj akciji. Ja bih vas pitala za početak da krenemo možda sa tom nekom pozitivnom stranom. Da li imate neku poruku za roditelje prevremeno rođene dece? Jako je teško poručiti bilo šta roditeljima prevremeno rođene dece. Možemo jedino da im kažemo da ćemo kao udruženje koje se bavi tom problematikom uvek biti uz njih, emotivno i psihološki. Sve ostalo bi bilo, verujte mi, izlišno. U najavi sam rekla da se o prevremeno rođenoj deci ne treba pričati samo na ovaj dan, što vaše udruženje i radi, iako je nedavno osnovano, odnosno prošle godine. Da li ste od tada imali neke akcije? Da li ćete u budućnosti imati, da li već imate neki plan i šta planirate? Naše udruženje nije imalo nikakvih akcija do danas. Mi smo jedno mlado udruženje koje postoji od 1. novembra 2021. godine. Ove godine ćemo opet danas obeležiti Dan svetski prevremeno rođene dece. Korona nas je usporila totalno, kao i sve ostalo u svetu, i nadamo se da ćemo od početka naredne godine krenuti u realizaciju našeg programa, a to je prvenstveno konkurisanje sa projektima za koje želimo da dobijemo finansijska sredstva kako bismo kupovali medicinsku opremu i opremili odeljenja neonatologije na Dečjoj internoj klinici u Nišu. A kako ćete danas obeležiti ovaj dan? Danas će roditelji doći na most ispred tvrđave gde ćemo deci poklanjati ljubičaste balone i medenjake u obliku hobotnice i anđela. To su dva znaka prevremeno rođene dece. Hobotnica je posvećena onoj deci koja su uspela da se izbore za svoj život, a anđeo predstavlja onu decu koja, nažalost, su nas prerano napustila. Vi kao udruženje ne dajete medicinsku pomoć, je li tako? Ne. A kažite mi koliko vam se ljudi javlja i da li prepoznaju već udruženje? Da li je došlo do tog nekog prepoznavanja? Ima dosta ljudi koji su se susreli s ovom problematikom koja je veoma važna. Važno je o njoj govoriti svakoga dana, svake godine, ne samo danas i ne samo prošle godine u ovo vreme. Ljudi se javljaju i najviše njih nam traži prosto emotivnu podršku. Znate, jako je bitno da znate da u takvoj situaciji niste sami, jer je to jako teška borba. I to znaju najbolje oni koji su kroz nju prošli. Na koji način reagujete? Imate i psihološku podršku u udruženju? Kako sve to funkcioniše? Mi ćemo najverovatnije, pošto sam rekla da nismo imali do sada tih akcija, roditelji se javljaju individualno, ali ćemo gledati da napravimo saradnju sa kliničkim centrom Niš i da uz njihovu pomoć pomažemo roditeljima. Zato što smatram da je najbolji način da u stvari roditelji budu dobro povezani sa lekarima i da im veruju. Jako je bitno da verujete lekaru koji vodi vaše dete. Zato što u Niški klinički centar ima izuzetno dobar kadar. Ja u naše lekare nisam sumnjala ni jednog trenutka.
imamo dobar stručni kadar, samo što naš stručni kadar, nažalost, nema dovoljno medicinske opreme sa kojom je potrebna za rad. To je ono, to je problem u stvari koje je naše udruženje prepoznalo i mi težimo tome da im kroz razne projekte koje ćemo raditi pribavljamo finansijska sredstva i kupujemo te aparate i medicinsku opremu koja je njima neophodna, naročito za prevremeno rođenu decu. Otprilike šta je potrebno? Verujte mi, sve. Sve je potrebno, od stolova na kome će se bebe presvlačiti, od transportnih inkubatora koji su u deficitu, do recimo sanitetskog vozila koje je isto tako neophodno da je opremljeno baš za prevoz te najmanje dece. Ono što je meni jako važno jeste to da mi dečijoj internoj klinici, odeljenju neonatologije u Nišu, kupimo bronhoskop i to je negde moj cilj. Zato što je bronhoskop aparat koji oni trenutno za prevremeno rođenu decu nemaju ili je u kvaru ili prosto im nije dostupan, a njima je za rad neophodan. Zato što prevremeno rođena deca imaju sve vrste komplikacija, a najveće su one sa disajnim putevima. Znači, to je neki cilj, da kažemo, prvi cilj udruženja koje vodite. Pretpostavljam, kao i što ste vi rekli, da je najteže majci u tim trenucima. Postoje brojni članci na ovu temu, ali svi su nekako povezani sa tim da se u tom najtežem periodu za majke da su one prolazile same. Kako vi vidite to? Kako komentarišete? Zašto je to tako? Pa majka kao majka je prosto na to, reći ću uslovno rečeno, osuđena. Zašto? Zato što ona nosi tu bebu u svojoj utrobi, ona je rađa, ona je ta koja je bukvalno na porođaju sama. Ono što bih ja volila da se promeni kod nas, a to je da i otac može prisustvovati porođaju. Jako je bitna upravo ta emotivna podrška majci, što od strane partnera, što i od strane lekara, ali mi nismo, kako da vam kažem, a da ne pogrešim prosto, nemamo tih mogućnosti trenutno. Za tako nešto nemamo mogućnosti, zato što nas je zadesila ova pandemija koja ne znam kak će da ode. I onda su uslovi za tako nešto rigorozni. Znate, morate da se testirate, morate da se vakcinišete, jer svakako u ta odeljenja gde leže najosjetljivija bića na ovom svetu, ne možete ući tek tako. Jer to su intenzivne nege, to su poluintenzivne nege, to su deca koja su krhka, slaba, to su sobe u kojima ne sme da uđe ni jedan virus, ni jedna bakterija. To zaista sad zvuči možda preterano, ali to bi zaista trebalo da bude sterilno. Znate, iako znam da je nemoguće, ali ta bića prosto moramo da štitimo na svaki mogući način. I trenutno o nekim uslovima, kao što su uvođenje roditelja u prostorije gde su deci, to je zaista sada u ovom trenutku neizvodljivo zbog celokupne svetske situacije sa virusom. Ali se nadam da kad ovaj virus bude prestao, da će roditelji ipak moći da budu bliže bebama i da će moći uz prisustvo roditelja da bebe se lakše oporavljaju i da bude lakše i deci i roditeljima. No, najbitniji taj dodir za bebu. Da, jeste. Samo prisustvo roditelja i dodir mamine i tatine ruke je bebi znak da ona bolje podnosi sve u stvari. Ako je nemirna, primetit ćete da se beba smirila. Ako je razdražljiva, opet će se umiriti. Ali kad je
kad je tu tata ili kad je tu mama, onda je sve mnogo lakše. Priznaćete i nama odraslima, ne samo bebama. Jeste. Pomenuli ste da je u Nišu ovde dobar kadar, kada govorimo o lekarima. Koliko je važna njihova podrška i da li smatrate da roditelji imaju podršku lekara? Rekli ste, zbog korone je zabranjen ulaz roditeljima, ali šta je sa lekarima? Koliko oni daju nakon tog rođenja, nakon porođaja, koliko oni daju podršku ovde u Nišu majkama? Podrška lekara majci posle porođaja i saznanja da je dete prevremeno rođeno je, kako da vam kažem, se podrazumeva. Ona je obavezna. I znam da su naši lekari izuzetno posvećeni. Znam, zato što vam govorim iz svog ličnog iskustva, zato što sam ja majka dvoje prevremeno rođene dece, zato što sam ja ležala na patologiji sa svojom drugom trudnoćom i odlično znam da su lekari i tekako posvećeni i trudnicama, a i porodiljama. Koliko je bitna i ta smirenost i jačina samog roditelja i samih roditelja, mislim, to je individualna stvar, ali evo, pošto ste rekli da ste vi majka prevremeno rođene dece iz vašeg nekog iskustva. Majke nekako imaju tu moć da same sebe ohrabruju. Jer vi ste potpuno sami tamo, u smislu da ste fizički i sami, vi ste došli tu, porodili ste se, beba vam je prevremeno rođena i sada suprug vam nije tu, rođaci vam nisu tu, dakle sami ste u bolnici. Imate samo svog lekara i neonatologa koji vodi vaše dete. Ja sam recimo imala tu sreću da sam oko sebe imala druge majke koje su bile jako pozitivne. Mm-hmm. I nećete verovati, ni jedna od tih majki ni na kraj pameti joj nije da nešto može da se iskomplikuje. Sve žele da veruju da će sve biti dobro. I onda kad se desi nešto što nije onako kako treba, onda nekako se mi držimo zajedno. Znate, onda vi tu postajete i prijatelj, i drug, i rođak, i sve na jednom mestu, bukvalno, ali su tu žene jedna drugoj, žene iz sobe, žena sa porođajnog stola, najveći oslonac. Ja tako imam prijateljstva, koja traju evo već godinama sa ženama sa kojima sam se ja porađala prevremeno. Ja se sa njima i dalje čujem, naša deca se i danas druže. I to su, znate, iz porodilišta se ne nose samo neprijatne situacije. Ima i dosta toga lepog. Vi ste napisali, posvetili ste knjigu prevremeno rođenoj deci. Zove se Obećanje jedne tetke. Napisali ste, ako se ne varam, prošle godine. Kakva su iskustva čitalaca u vezi sa knjigom? Da li imate neku povratnu reakciju? Knjiga je izašla maja meseca 2021. godine. Knjiga je posvećena svoj prevremeno rođenoj, a preminuloj deci. To je jedna lična, intimna ispovest iz ugla jedne tetke, tako da svako ko bude želeo da sazna šta se u stvari zapravo desilo, moraće da pročita knjigu. Da li vi primećujete, kada govorimo i u najavi sam to rekla, da je potrebna, odnosno da vaše udruženje želi da podigne svest društva o prevremeno rođenoj deci, da li vidite neki pomak ako gledate nekoliko godina unazad i sada kakva je situacija? Da li se društvo budi, da li primećuje, da li razgovaraju o tome? Iskreno, ne bih mogla da vam se pohvalim nekim dobrim vestima o tome. Smatram da naše društvo sve manje sluha ima za
one društveno odgovorne teme, a sve više sluha za nešto što apsolutno ne treba ni da nas zanima. Ali se nadam da će se to u najskorijoj budućnosti promeniti. Želim da verujem da će biti tako. Kako mogu da pronađu vaše udruženje? Imate društvene mreže, neki kontakt? Da... Mi imamo Facebook stranicu koja se zove Udruženje roditelja prevremeno rođene dece Ljubav, Vera, Nada. Na toj stranici mogu da pronađu naš mail i mogu da nas putem maila kontaktiraju i razgovaraju sa nama. Hvala vam mnogo što ste bili gosti Južnih vesti i što ste govorili u ime svih roditelja prevremeno rođene dece. Nema na čemu. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Tasić.